A juče su svi mediji preneli informaciju da je više od polovine autobusa gradskog saobraćajnog preduzeća u Beogradu zrelo za rashod. Zvuči zabrinjavajuće, ali putnici, sudeći po onome što kažu, uglavnom ne strahuju od vožnje starim autobusima. Informacija o tome da je od 838 vozila gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd čak 423 već zrelo za rashod dospela je u javnost zahvaljujući analizi Gradskog sekretarijata za javni prevoz o uspostavljanju javno-privatnog partnerstva za takozvani potez 500. Dakle, Gradski sekretarijat je zaključio da Gradsko saobraćajno preduzeće nema 55 autobusa kojima bi mogao da opsluži linije koje iz centra Beograda voze prema prigradskim naseljima Sremčici, Umci, Ostružnici, Rušnju i Ripnju. I upravo zbog toga je pravljena ta analiza i tako se došlo do te informacije. Mi smo, razume se, pokušali da dobijemo komentar od samog gradskog saobraćajnog preduzeća. Juče smo im se obratili zahtevom u kojem smo ih pitali pre svega da li je ta informacija tačna, šta konkretno znači to da je polovina vozila za rashod i da li gradsko saobraćajno preduzeće garantuje svojim putnicima bezbednost. Odgovor do trenutka emitovanja ovog priloga, nažalost, nismo dobili. S obzirom na to da podatak o polovini autobusa za rashod zvuči prilično uznemirujuće, pitali smo naše sugrađane koji se voze svakodnevno tim autobusima da li ih to brine. Sudeći po njihovim reakcijama, njima je najvažnije da stignu tamo kuda su pošli. Ja ne mogu da procenim koji je to stari, a koji je novi, ali ima koji se drmaju, tresu i tako dalje. Vozim se sa 511 krš. Krš. Ali let je dobro jer je šupaj sa svih strana i onda nam je vrućina. To je neodrživo, greju, tandrču. Moraš da gledaš da ti noga ne propadne kroz stare autobuse. Da, ja pričam o 23-ki konkretno. Za rashod jesam čuo, ali ima i dobro, ali ne znam da li je ta cena, da tolika količina. Međutim, ima za rashod. Uvek idem napred, ako je dupler, kako se otkače ona pozadnji strana, ko šofera sam, prećemo da stanemo. Eto to tako. Na kraju ove priče ostaje otvoreno jedno jedino pitanje. Šta bi se desilo ukoliko bi gradsko saobraćajno preduzeće zaista rashodovalo polovinu autobusa? Čime bi sebe određeni vozili?